Poštovani prijatelji, dragi saborci, hvala vam svima što ste danas došli, što ste izdvojili vreme. Posebno se zahvaljujem novinarima. Hvala mom dragom pokretu Živim za Srbiju što je ovo organizovao, što smo zajedno s našim snagama rešili da se usprotivimo svakom obliku nasilja, pa i ovom. Hvala svima što ste došli i hvala naravno i ljudima koji su mi putem poruka izjavljivali podrške svima nama. Zaista meni svaka reč znači i to me upravo i tera da idem dalje i da ne odustajem na ovom jednom surovom putu, a vidjet ćete i koliko su organi advokatske komore bili svirepi, ne samo prema meni, nego prema svim mojim klijentima koje ja branim i zastupam, jer upravo je ovo jedan fabrikovan proces koji je sračunat da se ja onemogućim, da se ja obezglavim, da se ja osakatim, da ne bih mogla dalje da radim i da delujem kao advokat. Žrtva nasilja ne sme ćutati. Dakle, to je ono što počinjem sa tim svoje izlaganje i moram da vam kažem da konkretno progon protiv mene pred advokatskom komorom traje još od 2020. godine. Ali sam progon uopšte pokreta Živim za Srbiju traje i pre 2020. godine, a protiv dr. Jovane Stojković to je počelo i 2017. godine, možda i ranije. Dakle, to je jedan kontinuitet nasilja, kontinuitet jednog, da kažem, bezakonja, gde niko nikada nije hteo da reaguje. Ni na naše krivične prijeve, ni na naše klasične prijeve, niti na bilo koju našu reč. A izlazili smo u javnost. Sa ovom temom nismo do sada. Ja sam iz najmanje dva razloga prosto čutala o tome. Prvi razlog je bio taj što nisam želela da bude kako kukamo i kako mi sad, eto, kukumavčimo u javnosti o tome, jer to nije, jel, sa naše strane, onda nismo hrabre ako kukamo. Da ne bi javnost tako reagovala, mi smo čutale. A drugi razlog je bio taj da neprijatelji nas ne bi još više udarali i gazili i da nam ne bi još više lomili kičmu, jer kada je vama odbrana oslabljena, a ja sam ovde odbrana, dakle u ovom cijelom našem, da kažem, pokretu Živim za Srbiju, mada ja jednako dobro i napadam, ali sam uglavnom odbrana, dakle, želela sam da o tome ne govorim previše, da nas ne bi neprijatelji još više tukli. Međutim, pošto je sada dogorelo, ja sam želela da vam ispričam ovu moju priču, trudit ću se da budem koncizna i da vam kažem bitne detalje i da se naravno nadovežem na to kako je advokatska komora na sve ovo reagovala. Drugi deo moje priče koncipirat ću na jedan svoj, da kažem, intimni deo, koji isto nisam žela da predočim javnosti, ali mislim da bi trebali to da znate i mislim da je došao trenutak kada treba to podelim sa vam i onda ćete dobiti odgovore na pitanje. Neko je pitao, pošto sam iznala već u javnosti jedan deo cele te priče, pošto je mene jedna osoba ženska, stražarka u sudu, izbacila, tada sam imala 39 kilograma, pa je neko postavio pitanje kako sam imala 39 kilograma, to ću objasniti, kao što ću objasniti zbog čega sam u celoj ovoj priči. Dakle, ovo nasilje traje već duži vremenski period, svi se sećamo i 1. aprila 2021. godine, kada je SBPOK upao u stanove dr. Jovane Stojković i Tamare Bradić, i to nasilje, dakle, ima svoj kontinuitet i svoje trajanje, a ono što je interesantno u cijeloj ovoj priči, to je da ovaj disciplinski postupak koji je faktički se vodio kao postupak krivični, dakle, postoji disciplinski tužilac, postoji neki sud, postoji optužnica. Optužnica protiv mene doneta je neposredno pre nego što će se doneti nalog o pretresu stana dr. Jovane Stojković Tamare Bradić. Dakle, to je bila jedna uigrana priča gde sam ja trebala po prirodi stvari, po njihovoj nekoj logici, da se uplašim i da odustanem od toga da branim dr. Jovanu Stojković i Tamaru Bradić. Dakle, optužnicu je sačinio, da, novinari su me pitali da li mogu da kažem imena i prezimena lica koja su učestvovali u ovom postupku, nema razloga da prosto to ne učinim, prosto zakon o javnom informisanju i medijima je tako koncipiran da ja na neki način imam i obavezu da novinarima na njihovo pitanje odgovorim, posebno iz razloga što je presuda ta koja je doneta zapravo sad postala javna i posebno što me ta osoba i tužila, to ćete sve čuti jedno po jedno, tako da nema razloga zašto ne bih govorila o imenima i prezimenima lica koja su učestvovali u ovom protivpravnom fabrikovanom postupku.
Dakle, optužnicu protiv mene podneo je Miroslav Đorđević, advokat iz Zrenjanina, koji je tražio da se oglasim krivom i da mi se izrekne disciplinska mera brisanja iz imenika advokata. Kako je sve počelo, evo sad ću vam ispričati u kratkim crtama, pa ćete vi doneti sami svoj zaključak. Ja ne moram ništa govoriti o ljudima koji su učestvovali u ovom postupku, mislim da svako od vas ima dovoljno razuma da rezonuje stanje stvari. Dakle, ovako, sve se dešava, pre toga isto samo da kažem jednu stvar, vrlo bitnu. Kada je podneta ova optužnica protiv mene od strane još jednog advokata, to ću vam isto posebno pričati, jedan i drugi advokat su napredovali u više organe, u organe Advokatske komore Srbije. Dakle, iz organa Advokatske komore Vojvodine su napredovali u organe Advokatske komore Srbije, tako da, šta da kažem, dobro odrađen posao, momci, pa ste verovatno zbog toga i napredovali. Kažem, verovatno. Idemo dalje. Dakle, ovako, šta se dešava? U pitanju je 2020. godina, 28. august. Imala sam odbranu u dva maloletnika u tužilaštvu u zgradi Osnovnog suda u Novom Sadu, to je Sutjeska 3. Ja sam ušla najnormalnije u sud, imala sam masku na licu, izmerana mi je temperatura, otišla sam gore, to što smo imali, završili smo dakle u tužilaštvu, izašla sam iz suda i shvatim da sam zaboravila poštu koja se podiže dole na fahu u advokatskoj sobi i samo prosto napravim par koraka unazad i uđem u sud i kažem čoveku na vratima, tom stražaru, već mi je merena temperatura, sve masku sam naravno imala, on me nije zaustavljao, nije me ništa pitao, nije me sprečio da uđem u zgradu suda, ja sam nastavila napred, ušla sam u sobu advokatsku i za mene se pojavila neka ženska osoba koja je krenula da viče na mene, da me vređa, da se šikanozno ponaša prema meni. Ja sam bila mirna, objasnila sam da mi je već merena temperatura, bila sam u sudu, imam i zapisnik, jer ja znam da kad se jednom meri temperatura, nema potrebe još jedan put meriti. Uglavnom, bila je vrlo, vrlo neprijatna i taj događaj se završio posle nekog vremena. Uglavnom, ja tada nisam ni znala, ona je mene prijavila tada advokatskoj komori, ja pojma nemam da me prijavila i naravno nije prijavila onako kako je bilo, kako šta se desilo, nego je ona nešto svoje tamo ispričala i rekla i tako dalje. To će sve biti isto predmet jednog drugog postupka o kom ću vam isto pričati. Uglavnom, ništa, ja sam izašla, imala sam posla određene stvari koje sam tog dana radila, da sad ne ulazim u detalje. Uglavnom, ja sam kontaktirala Miroslava Alimpića, koji je predsednik Višeg suda ili Apelacionog suda u Novom Sadu, sad ne bi znala da vam tačno kažem. Uglavnom, on mi je zaključak našeg razgovora bio je tri stvari što mi je rekao. To je da ako se jedno merila temperatura, ne mora ponovo tog dana. Drugu informaciju koju mi je dao, rekao je da ako se temperatura ne mora da se meri na čelo, može i na ručni zglob. I ono što mi isto rekao, to mi je prvo rekao, rekao mi da prijavim tu osobu koja se tako nedolično ponašala prema meni. Ja sam rekla, samo mi kažete kome ja da prijavim nju, kada će o toj moje prijavi da odlučuje ili ona ili neko ko je s njom kolega i tako dalje, pošto se tamo prosto tako funkcioniš u stvari. Ništa, završio se taj dan, ja sam 1. septembra ponovo krenula u zgradu suda i dešava se to da ja na vratima kažem da želim da mi se izmeri na ručni zglob. Oni kažu ne može, u tom nekom trenutku se pojavljuje i ona, ja ponovim pitanje, oni kažu ne može, jerko dobro, izmerite mi na glavu. Znači dobro, izmerite mi na glavu, oni krenu da mi mere i tu je već bio negde taj njihov merač temperature. Mislim da je čak i onako da mi izmerio, sad taj moment se ne sjećam tačno, ali mislim da mi je već izmerena temperatura. Ja sam u jednom trenutku prokomentarisala, možda će ministarstvo odrediti da vam se rektalno meri temperatura. Na te moje reči, ona mene bahato, krvnički, pritiska, nasilnički, stiska me za ruke, bahato me, dakle, stiska, pritiska, gura i ona na kraju izbaci iz zgrade suda, gde je meni, kako da vam kažem, u tom trenutku imam 39 kilograma, kako imam 39 kilograma, objasnit ću u svom drugom delu izlaganja, bila sam vrlo zdravstveno loše,
ja prosto nisam mogla da verujem šta mi se dešava, zato što znam da kriminalce tako ne izbacuju, ipak sam ja advokat, u tom trenutku imam jak torbu i lepo sam obučena i, kako da vam kažem, mene u tom trenutku čast i ugled su mi bile povređeni, pored toga što me to bolalo. To je nasilnički su bili ti njeni potezi. Usput me i vređala, dakle, dok je to sve radila. Meni je bilo strašno kada je to uradila prosto od ljudi okolo koji su to gledali i prosto loše sam se osjećala. I u tom trenutku meni onako, samo pošto sam ceo život htela, da, mislim i bila sam ceo život hrabra i borac, reko, samo sa sebi rekla nemoj sad pasti, ono, mislim, pored svega toga to će biti još veći blam, greška moja velika. Trebala sam pasti, trebala sam pozvati hitnu pomoć i trebala sam sve snimati što se dešava. Ja sam poklekla onako, ali sam se zadržala na nogama, rekla sam da ću podneti krivičnu prijavu protiv nje, međutim, posle par dana meni stiže na fah moj, odnosno u poštu mi stiže disciplinska prijava, i to i za ovaj dan 27.8. i za 1.9. gde uopšte ne piše onog što se desilo, nego piše sasvim nešto drugo. Sad mogu vam i detalje pričati, ali mislim da nije od bitne možda važnosti. U suštini priča njena ide, da kažem, u tom smeru gde sam ja, da sam ja rekla njoj, da ću ja da merim njoj rektalnu temperaturu, mislim jezivo, ja advokat da merim nekoj sudskoj stražarki temperaturu i piše kako sam ja vređala i tako dalje, što nije istina. Ja da sam zaista nešto njima loše rekla, pitanje da bih ja danas ovde bila, iskreno vam kažem, takva je bila situacija. Takođe, novinari su me pitali imena i prezimena te osobe koja me prijavila i ljudi koji su bili u tom postupku. Ja ću reći, prosto opet zakon me na to obavezuje, dakle, u pitanju je ženska osoba koja me je prijavila, Nevena Stošić. To je ta osoba, dakle, koja se tako ponašala prema meni i koja me je tako brutalno izbacila iz zgrade suda. Nakon toga, ja sam se, kad sam dobila tu prijavu, videla sam da uopšte to sad neće biti lako, pošto vidim advokatska komora da je prebrzo reagovala na to i videla sam šta mi se sprema. Ja sam nakon toga podnela krivičnu prijavu protiv nje i to se pokazalo kao jako dobro stvar što sam uradila, zato što ona je kad je davala iskaz u tužilaštvu, taj iskaz se ne poklapa ni sa službenom beleškom koju je napravila za te dane, niti se poklapa sa kasnijom tužbom, jer ona je mene posle tužila i traži od mene pola miliona, dakle 500.000 dinara traži od mene za naknadu nematerijalne štete, što sam eto ja nju izvređala, što nije tačno. I ne samo to, navodno da sam, ona kaže da sam ja kod nje izazvala strah, pošto ona je išla kod psihijatra po nalaz. Dakle, osoba koja je u tom trenutku imala pištolj i palicu kraj sebe, a ja sam u tom trenutku bila goloruku, imala sam svega 39 kilograma. Nakon toga dešava se to da ja tu krivičnu prijavu koju sam podnela protiv nje šaljem advokatskoj komori, objašnjavam im da se protiv mene desio napad, gde oni nemaju nameru na to da reaguju. Dakle, oni su se tako ponašali, oni nisu hteli da traže video snimke uopšte, iako sam 15 puta tražila da se pribave video snimci. Da bi me jedan dan nazvao Milan Stupar, koji je tamo u tom organu advokatske komore Vojvodine, disciplinski tužilac, gde me zove, ne znam zbog čega me zove, neće da kaže zašto, kaže dođite koleginice, bio je petak, dođite koleginice do 2 sata, nešto u komoru, reko kažete mi o čemu se radi, neće da mi kaže o čemu se, ali kao za vas je bolje da dođete, reko vidite nemam nameru da dolazim, pošaljite mi sve napismeno, to je prva stvar, a druga stvar, reko da li ste pribavili snimke iz zgrade suda, gde on meni kaže sve i da postoje snimci, tamo se ne bi čuo ko šta kome govori. Rekao, znate šta? Rekao, kao prvo, ja njoj ništa nisam rekla loša, kao drugo, vi bi trebali da se pozabavite tim predmetom, da vidite ko izvršio napad na advokata, jer ako su vam usta već puna toga da hoćete da zaštitite advokata od napada protiv pravnog i tako dalje, onda bi trebali s tim da se pozabavite.
Uglavnom, na te moje reči on naravno ništa nije reagovao, nego me je prijavio po službenoj dužnosti, što moj pečat, video je moj pečat u krivičnoj prijavi protiv nje, znači njega nije interesovalo to što ona izvršila protivpravni napad na mene, što je primenila prekomernu silu, što me izbacila, što je zloupotrijebila službenu, dakle to ništa njega ne zanima iz krivične prijave, njega zanima to da on mene po službenoj dužnosti prijavi i za to što meni pečat, ima broj telefona na pečatu, dakle nije u skladu sa propisima advokatskim. E sad, da bi razumeli suštinu, advokatski pečat treba da ima ime, prezime, adresu advokata, a mnogi advokati pored toga imaju ili broj telefona ili mail. 80% pečata nije u skladu sa propisima, ako ćemo iskreno. Nakon toga sam ja poslala zahtev za informaciju od javnog značaja, gde je meni stiglo odgovor njihov. Ja sam pitala protiv koliko kolega i kada se vodio postupak po službenoj dužnosti zbog pečata koji nije u skladu sa propisima, gde su oni meni odgovorili samo protiv jednog i samo protiv Miline Dorić. Dakle, od svih advokata, od 11.000 advokata, samo sam ja bila problem. Tu sam ja videla o čemu se radi i zapravo o čemu je reč. Dakle, ovo jeste proces koji je fabrikovan i usmeren i uperen protiv mene, da ja ne bih mogla da se bavim ovim čime se bavim, ali moram da kažem, evo odmah sad, ali to ću i ponoviti, da nemam nameru da odustajem od svojih ciljeva, tako da mene ovo samo podstaklo da idem dalje napred i nisu me uplašili i ne bojim se i generalno vi ne smete pokazati ljudima, ne da ne smete pokazati, nego ne smete da se bojite. Uopšte ljudi koji atakuju na vas, na vašu ličnost, na vašu profesiju. Znači, mi moramo naučiti način i mehanizam kako da se suprotstavimo tim. Tako da, sad samo sam napravila digresiju. Idemo dalje, šta se dešava nakon toga? U tom celom postupku disciplinskom ja nisam ni saslušana, niti su saslušani svedoci koje sam ja predložila. Obrazloženje zbog čega se nisu saslušali moji svedoci u tom postupku, predsjednik, da, to isto hoću da kažem novinarima kojim su me pitali, dakle, ko mi je sudio, ko je predsjednik veća, evo ja ću sad pročitati, uopšte nije i treba da se naravno kaže. Dakle, predsjednik veća Advokatske komore Vojvodine, koja me osudila prvostepeno drakonskom novčanom kaznom, je Biljana Desnica Petrović, a sudije, da kažem, sudije članovi veća su Milan Alanović i Slavko Pereski. Tužilac je Đorđević Miroslav, advokat iz Renjanina. Tu je takođe bio i zamenik tužioca Rajčević Željko, advokat iz Apatina, ali kroz postupak su se isto tu menjala neka veća, tako da isto hoću to da vam kažem. Dakle, pored Milana Stupara, koji je isto disciplinski tužilac, imamo takođe i disciplinskog tužioca Boška Arsenijevića. I članova veća u jednom trenutku je bio i Dragan Čolić. Dakle, to su ljudi koji su meni sudili neosnovano i koji su doneli presudu. Naravno, ja ću uložiti žalbu, to nije sporno. I bit ćete svakako obavešteni o svemu, ali šta je ovde bitno? Dakle, predsednik suda Biljana Desnica Petrović u obrazloženju piše da moja svedoke nije želela da sasluša, dakle, sud nije hteo da sasluša moje svedoke zato što sam ih ja predložila sraču na to da odugovlačim postupak. I drugi argument, kaže, u toku postupka su oni ispitali ženu koja me prijavila, dakle Nevenu Stošić, i njene svedoke, i oni tvrde da tu niko nije bio pored. Dakle, da niko nije mogao da čuje šta se tu dešavalo. A u prijavi, kad su me prijavljivali, rekla je da sam galamila, da sam vikala u holu suda i da je to čulo više ljudi. Znači, tamo je bilo više ljudi, čulo je više ljudi, ja sam galamila, ali kad sam predložila svedoke da se saslušaju, argument je ovakav. Dakle, ne morate biti pravnik da vidite o čemu se ovde radi. Nije me saslušao, ja sam prilagala medicinsku dokumentaciju. Naravno ću pričati o tome danas, iako je to za mene vrlo bolna tema, ali mislim treba sve da se zna, nema zašto više bih ćutala. Uglavnom, moram da vam kažem, dakle, meni je CRP u tom periodu kad su oni mene proganjali, kada su me zvali u advokatsku komoru da me saslušavaju, bukvalno vrištao. Dakle, meni je bio CRP 150
I oni su to sve znali, dakle bila sam čak 10 nedelja na teškim antibioticima, bila sam 10 nedelja na ekskluzivnom enteralnoj ishrani, dakle to nije ishrana u smislu da vi jedete bareno, supice, povrće, to je bila ishrana koja je bila tečna kao ova voda ovde, samo što je naravno bila bogata nutrijentima i tako dalje, dakle to ću vam isto pričati zbog čega sam bila na toj ishrani. Dok su oni mene zvali, vidite kako je izgledao recimo jedan od poziva, pozivaju me za 23.2., 24.2., 1.3., 4.3., 10.3. Dakle, sve vreme dok je meni organizam goreo od upale akutne, oni su mene zvali i to nije znači bilo dovoljno da oni mene pozovu jednom, nego me zovu ovako čisto da im ne bi umakla. Dakle, to je bila poenta ovog poziva. To ja ne znam, ne postoji u krivici da se ovako neko poziva. Znači, ako govorimo o disciplinskom postupku koji se vodi shodno zakonu o krivičnom postupku, nigde ne postoji da se ovako neko zove. Ja sam u tom postupku bila okrivljena sve vreme, znači za mene se pisalo da sam okrivljena Milinadoj i tako dalje i tako dalje. Sad ja, tu ima niz nekih nelogičnosti koje su, ali dobro, ja ću deo ovog svega ostaviti ipak za ono posle, pošto u parnici, ona je mene tužila u parnici, tako da ja tu moram prosto ispitati kako to da se ne poklapaju, recimo, iskazi koje je dala u tužiloštvu sa onim što piše u tužbi, sa onim što piše u presudi advokatske komore. Tu ima, rekla sam vam, znači, ova dva detalja, ta optužnica podignuta je protiv mene, baš neposredno pre nego što će se izdati nalog da se pretresaju stanovi doktorke Jovane i Tamare i oni su, mislim, jasno je vama kako sistem funkcioniše, tako da ne moram mnogo da vam pričam, a advokati, dakle, Stupar Milan i Đorđević Miroslav su prosto sada u organima Advokatske komore Srbije. Ja svakako ulažem žalbu, tako da će se o tome tek ćemo znati ishod celog ovog postupka. Ono što je bitno, što želim da kažem, i to sam objavila na svom Facebook profilu i danas ispred Advokatske komore Srbije, ja nemam nameru da plaćam ovu kaznu, dakle, drakonsku kaznu, po dinara nemam nameru da im dajem. Kad čujete moju drugi deo priče, znaćete i zbog čega. Dakle, hvala svima što hoćete da pomognete. Zahvaljujem se jednom tati, ne bih sad da ga imenujem, ali bit će prilike pa ću ga imenovati zbog svih ovih okolnosti, on zna zašto. Dakle, on je čovek pitao mene da proda svoja kola, da plati kaznu advokatskoj komori, ja sam rekla ni slučajno, mislim, hvala zaista na podršci, na svemu. Dakle, njima se dinar platiti neće, mogu da pomognu ko hoće od ljudi iz inostranstva, iz Srbije, uvek može da pomogne pokretu Živim za Srbiju, znaju naše račune, tako da svaka pomoć je dobrodošla, to nećemo odbijati, ali komori da se plaća bilo kakva kazna, nema šanse, dakle, toliko bolesne dece, toliko dece u nemaštini, dece koje nemaju krov nad glavom i tako dalje, dakle, nahranit ćemo gladne, napojit ćemo žedne, pomoći ćemo siromašnima, komori se po dinara neće davati, to vam kažem, ukoliko budu nastavili s ovim trendom, dakle, proganjanje mene, ukoliko budu bilo kakav atak dalje vršili na mene, jer ja znam da nisam kriva, dakle, ja da sam kriva, druga priča, što kaže jedan kolega, bar da si nekog izvređala pa da znaš zašto plaćaš, ali nisam, ja sam i 27.8.2020. godine i 1.9.2020. godine radila sve primereno, sve normalno, sve u skladu sa zakonom, sve da mi ne bi neko nešto mogao da pakuje. Međutim, to vam nije nikakva garancija. Vi ako imate nekoliko ljudi oko sebe koji hoće nešto da vam naude, to je apsolutno u ovom sistemu moguće. E sad, pošto ja znam da to nije istina što se meni stavlja na teret, ja nemam nameru da dajem po dinara. Dakle, radije ću crći, to vam sad obećavam, dakle, radije ću crći kao pas na ulici, nego da Advokatskoj komori Vojvodine dajem po dinara. Dakle, to je moj stav. Ukoliko donesu neku presudu, nakaradnu, koja je slična ili ista ovoj, ukoliko mi stave šapu na moj račun, znači štrajkovaću glađu ispred Advokatske komore i drugih institucija, u mrtvačkom sanduku. Znači, to je rešeno. Jedino oko čega možemo da diskutujemo, to je kakve će boje da bude mrtvački sanduk. Ja sam za to da bude ružičasti, ovi me nagovaraju da bude beli, kako god, dogovorit ćemo se, nije problem. Vidite, ta žena koja me prijavila, dakle, Nevena Stošić, ona je mesec dana nakon toga što mi je uradila, otišla kod psihijatra da uzme nalog da je pretrpela strah od mene, a ja sam išla u bolnicu i
nakon dakle, toga završila sam na operacionom stolu. Tako da bila sam u predsepsnom stanju, imala sam pukotinu na jednom delu creva, tako da je da sam živa ostala, ali eto, Bog me spasao, Bog ima plan za mene definitivno. I ovaj, već me više puta spašavao, tako da ja to vrlo cenim i vrlo to shvatam ozbiljno i celu ovu moju borbu zapravo sam upravo tom i posvetila. Dakle, komora advokatska komora Vojvodine, ova ekipa koju sam vam pročitala, Biljana Petrović Desnica, Milan Alanović, Slavko Pereski i tužioci, Đorđević Miroslav, Rajčević Željko i tako dalje, dakle svi ovi koje sam vam pročitala, dakle svi oni nisu uvažili moju lekarsku dokumentaciju, činjenicu da sam imala CRP u to vreme dok je trajao proces 150, činjenicu da sam završavala u urgentnom centru, dakle to ništa nije ovaj bilo bitno i relevantno, ali je kada je dakle ona mene prijavila, ona je jedno suđenje, koliko sam videla u jednom zapisniku, ona je telefonskim pozivom i mailom su odložili suđenje. Znači, moja opravdanja, potpisana i pečatirana od nekoliko lekara specijalista, gastroenterologa, nije bilo bitno, nije važno, ali poziv na telefon od strane Nevene Stošić ili mail, sad ne znam šta piše u zapisniku, je bio sasvim dovoljan da se njoj odloži, saslušanje. Kao što sam rekla, u toku ovog progona pred komorom advokatskom, ja sam 10 nedelja bila na antibioticima i toliko na ekskluzivnoj enteralnoj ishrani, dakle tečno sam pila, nisam mogla čak ni da jedno, toliko sam imala upalu. Jer tanko crevo kad se upali, ono prosto, ovaj, da kažemo, te upale se udeblja i teško hrana prolazi. Međutim, hvala Bogu, sad mi je bolje, zapravo nikada mi nije bolje i mislim da sad kad se sve ovo desilo, mislim da mi ništa više ovaj, neće preprečiti put i da ću biti samo jača nego pre. Znate kako ja duboko verujem da svako može i da se zaleči, da se izleči, tako da ja verujem da ću se izlečiti i da će moja upala se zaista zauvek sanirati, ali ja ne znam kako će ovi ljudi, dakle, i šta će ovi ljudi sa ovim, kako će živeti, što su se ovako, slobodno mogu da kažem, ogrešili o mene, dakle, o svog člana. Ono što me najviše zabolelo u cijeloj toj priči, to je činjenica da su oni hteli mene da izopšte iz advokatske komore. Ja kada sam pročitala tu optužnicu, iskreno kažem, nije mi bilo dobro. Dakle, da mene neko hoće da izbaci iz advokatske komore, zašto? Zato što sam ja bila žrtva nasilničkog ponašanja. Ja sa 39 kilograma, ja koja sam nakon toga završila na operacionom stolu. Pa nećemo se tako igrati. Ja im ovo neću dozvoliti. Nema šanse da ću im ovo dozvoliti, jer ja da živim kao pas neću, da saginjem glavu kao neću, da saginjem ovaj, pred njima, nema šanse, dakle, zaista. Ja sam gledala kako stradaju deca i upravo zbog toga nemam nameru da se povinujem njihovim neosnovanim kaznama. Na kraju krajeva, kakav bih ja to advokat bila, kada bih ja sad rekla, ajde to da kao ovaj, platim, pa nema veze, kao samo da ide život dalje, nema šanse. Znači, ja ne mogu danas da kažem, ej, ovaj, nema veze, spustit ću glavu i ovaj, podviću rep, pa sad nema veze, jel, šta bude, bude. Ja sutra treba da branim klijente upravo protiv ovakvog nakaradnog sistema i upravo zbog toga ja moram i na sopstvenom primjeru pokazati da se ovako ne mogu ponašati. Oni su mene dosta izmaltretirali, ja sam, kao što sam vam rekla, čutala sam, međutim, ovaj, sad ide sve javno i ništa neće me daviti u mraku. Tako da, šta je njihova poenta? Pa njihova poenta upravo bila u tome da se ja uplašim. Znači, da se ja zastrašim, da ja ne mogu da radim svoj posao, da se ja skrajnem, jel tako, i da ja ne podnosim prijave krivične i da ne vodim sve ove postupke, da bi oni mogli da, jel, mislim, kako da kažem, ovaj, rade to što nam rade. Isto što sam htjela da vam kažem u ovom kontekstu, interesantno je to isto spomenuti, kad smo već kod tih prijava, recimo, vi se sećate, bilo je u novinama, dva advokata su optužena za davanje mita, znači to nije uopšte tajna, bilo u novinama, ni jedan ni drugi nikada nisu pred disciplinskom komorom
odgovarali za to. Znači, ljudi su osuđeni pravosnažno, međutim, advokatska komora tu nije smatrala da ima nekih problema, znači, smatrali su da je to sasvim okej, jel tako, da dva advokata koja su cijela Srbija znala o njima, da oni dalje nastave da se bave advokaturom, ali Milina im je smetala. Takođe, pečati, recimo, pečat predsednika advokatske komore Vojvodine, dakle, pečat advokata Beljanskog takođe ima na sebi broj telefona i nikada ga niko nije za to dirao niti procesuirao. Ja sam u jednom trenutku poslala Milanu Stuparu, već kada je bio u Beogradu, ovde u organima Beograda, poslala sam mu jedan dopis i rekla sam, pošto nikada nisam nijednog advokata prijavila za pečat, iako sam videla more pečata koji nisu u skladu sa propisima, ali ja nisam bila jedna od tih koji sam, eto, zbog svoje muke, htela da nekom drugom naudim, tako da nikada nisam podnosila prijavu protiv advokata za pečate, ali sam poslala jednu dokumentaciju protiv jednog advokata koji je, odnosno ne protiv, nego sam poslala samo krivičnu prijavu koju on sastavio protiv učesnika u protestima podrške Rusiji. On je prijavio ljude za krivično delo učestvovanja i podrške, ne znam kako se zove to krivično delo, sad ne znam ga na pamet, ali uglavnom... Podsticanje agresivnog rata, i on je prijavio ljude koji su podržali Rusiju, prijavio je krivično, je podneo krivičnu prijavu protiv tih ljudi, i onda sam ja njegovu prijavu skinula sa interneta, iskopirala je i ovako sam rekla, dakle, ne podnosim ja prijavu disciplinsku protiv njega, nego samo da ostavljam Milanu Stuparu, dakle, advokatu koji je podneo protiv mene prijavu, službeno dužnosti, samo podnosim njemu materijal da on sad isto tako kao što je protiv mene podneo po službeno dužnosti, uzme taj materijal i podnese po službeno dužnosti isto takvu prijavu. Tako da, nakon toga, pošto sam im pokazala zube, jel, oni su nekog, u maju su taj deo optužnice povukli protiv mene, rekli su ne, kao pečat, što se tiče pečata, tu kao sad, kao sve okej, u smislu, sad je okej, jel? Pošto i predsednik advokatske komore ima pečat koji nije u skladu sa propisima. Tako da, šta sam još htela da vam samo naglasim, isto jedna bitna stvar što vi morate da primetite, bez da neko ima neke, da kažem, loše komentare. Dakle, nijedna stranka, nijedan pokret nije ovako maltretiran kao mi. Spomenula bih i progone nad našom Milenom iz Paraćina, nad našim Željkom Častvanom, za Jovanu i Tamaru ste već videli kakvi su progoni u pitanju. Dakle, jedina smo stranka, jedini smo pokret koji je ovako stradao i nastradao. Ja ne znam, mislim, mi imamo toliko stvari koje se od nas traže da platimo, da ja zaista ljudi ne znam, mislim, o čemu se ovde radi. Mislim, to su jezive neke stvari, znači pola miliona na ime, ne znam, tužbe za naknadu, za povredu ugleda i časti, pa onda ove drakonske kazne, pa mislim, ko će to sve, na čega to liči? Šta smo mi tako strašno uradile? Jesmo mi neki kriminalci? Šta mi ljudi radimo tako strašno da se tako ophode prema nama? Mislim, ovo je zaista jezivo. Kad pogledate, svaka situacija za sebe je straša, ali mi sve to preživljavamo zajedno, znači sve u paketu. Ja se osjećam ponekad kao na nekoj utakmici, dobra i zla, pa smo sad mi na strani dobrog, pa su nam, ne znam, krše nas, udaraju nas, lome nam kolena, kičme, glave, ruki, sad su našli na odbranu, sad ovo je, pošto sam ja odbrana, jel, sad su i na odbranu našli da nas po tome udaraju, međutim, ja jednako dobro igram i napad i odbranu, međutim, oni su sami sebi zabili autogolčinu sa ovom presudom. Dakle, ovo je autogolčina za njih, a ja samo mogu da najavim da ću ja tek da dajem golove i tek ću da tresem mreže, što bi se reklo, jel. I samo da kažem rezime cijele ove priče vezano za komoru. Dakle, ja u komori, to mislim da je bitno da napomenem, dakle, nisam tražila da me pomiluju, nisam tražila da me oslobode. Ako sam kriva, kriva sam, ako sam kriva, dakle, tražila sam samo da mi se sudi u skladu sa propisima. Dakle, ako im pokažem medicinsko opravdanje, ako im pokažem da gorim od CRP-a, ako im pokažem da mi nije dobro, da se to poštuje u skladu sa zakonom. Ja nisam tražila da oni mene pomiluju. Apsolutno. Niti da me oslobode. Tako da, upravo zbog toga, znači nemam nameru da im plaćam nikakve kazne. Šta sam još isto htela da kažem? Dobro, ovo sam već napomenula, da protiv drugih advokata nisu. I to je isto bitno da kažem, ja sam tog 1. septembra 2020. godine
štitila ugled advokature. Dakle, ja sam štitila ugled advokature kada sam se pojavila u sudu i kada sam bila sasvim normalna i sasvim sam se ponašala u skladu sa zakonom. Ko je kršio ugled advokature? Pa oni koji su mene napali, to je pod jedan, odnosno ta koja je mene napala, da se precizno ispravim. Dakle, i svi koji su saučestvovali u tome u smislu tog mog progona pred advokatskom komorom, a to su dakle ljudi koji nisu imali nameru da skinu, ja sam tražila snimke iz zgrade suda, dakle oni nisu imali nameru uopšte da se postaraju, da se dođe do tih dokaza. Ovo je sve naravno politički progon, jasno im je kao dan, tako da mislim, nas očekuje velika borba za dalje i ja naravno da neću odustati, apsolutno neću odustati i autentično neću advokatske komore Vojvodine ništa platiti. Dakle, i ove članarine što im plaćam i to je previše. Ja zaista ne znam gde idu te članarine, ali treba se pozabaviti i tom tematikom da vidimo šta se tu dešava i o čemu se tu radi. Mi borbu nastavljamo dalje. Dakle, borbu nastavljamo dalje, jači smo nego ikada. Zlostavljačima moramo pokazati zube, znači pred zlostavljačima se ne saginje glava, ne spušta se glava, nego se ide hrabro, mi zaista više nemamo šta da izgubimo, posebno ja, mislim. Ja sam toliko sve ljudi preživela.